Hoću svima da se zahvalim na ovom izvanrednom jutru koji ste nam priredili, pokazali vrhunsku obučenost, borbenost, energiju, ljubav prema svojoj otadžbini. Da kažem veliko hvala za sve što radite svakoga dana. Možda li nije dovoljno i zbog vaših porodica koje pate, jer neretko niste kod svojih kuća. Znam da primanja nisu velika, ali ono što mogu da vam obećam, i to sam rekao pre nekoliko godina, da će iz godine u godinu biti bolje. Sada vam sledi povećanje od 9%, to je nešto više od jedne nove plate na godišnjem nivou mesečne. I sledeće godine ćete imati novo povećanje. Iz godine u godinu ćete imati povećanja i život će vam biti nešto lakši i nešto jednostavniji. Ali vi morate da jednu stvar razumete. Uvek morate da budete potpuno spremni, jer užasno je važno da imamo jedinicu kao što su kobre, koja može zajedno sa našom specijalnom brigadom i sa nekim drugim jedinicama da obavi najsloženije zadatke u najtežim uslovima. Ja se nadam da nikada to nećete morati da pokazujete, da nikada to nećete morati da primenjujete, ali mi moramo da budemo spremni da svoju zemlju zaštitimo, a da ne kažem da odgovorimo drugim izazovima terorizma na koje takođe vi morate da odgovorite. U svakom slučaju, vaša sprema mora da bude još veća, još značajnija. Mi ćemo sagledati sve zahteve, i to odmah. I želim da čestitam i generalu Mojsiloviću na tome što je uspeo da brzo prevaziđe one sve, rekao bih, birokratske forme i da gledamo da vam nabavimo još komplet uniforme, da vidimo šta je još što je potrebno. To nije skupo. Mi ogroman novac trošimo na avione, ogroman novac trošimo na helikoptere, ogroman novac trošimo i sad na neka druga oruđa o kojima neću da govorim pred medijima. Ogroman novac, ovo je mali novac. I ovo morate da imate, morate da se osjećate dobro i morate da se osjećate sigurno i da imate sve na svom i sve na raspolaganju što vam je potrebno. Ali pre svega vam hvala na tome što volite našu Srbiju i da održavate formu. Ja sam se uplašio, je li nam ona devojka iz Kobri, što je izigravala teroristu? Kakvom brzinom je izašla s onim pištoljem? Želim svima da čestitam, bili ste zaista izvanredni. Ovo ćemo da radimo jedan put u godinu dana, svakako možda jedan put u 6 meseci. Podizat ćemo sve više ljudi, bit će sada uključeno oko 8000 ljudi u ovo što radimo. Gledat ćemo do sledećeg godina i posle određenih promjena koje ćemo da napravimo, da bude i 10, i 12, i 15 hiljada ljudi uključeno, nešto iz rezerve, ovo je sve aktivni sastav, i da vratimo ne samo ugled vojsci, već da budete ne samo voljeni, već poštovani od svih, ali istovremeno da u svakom trenutku znate šta je vaš posao, znate šta je vaša sveta obaveza. Mnogo vam hvala na svemu i sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Herile, nek sam i tebe video u tome. Želim vam da budete uspešni, želim vam da budete zadovoljniji svojim životima, ono malo što mi možemo da uradimo, mi ćemo da se borimo da vam to omogućimo.